Šta sam ružno uradila? Bio krš i lom. E, ja jedino mogu da se snađem u kršu i lom. Meni red u kući ne treba. I gde sada nađem presmaku? Gde da nađem presmaku? Da više ništa nisi pipnula sunca ti, blesavo! Požulje su ladici! A gaće, gde su gaće? Pa gde su gaće? Čekaju ljudi u selu. Gaće su oprane, iskuvavam ih. Šta kažeš? Šta kuvaš? Šta ima u gaćama da se kuva, budalo? Hvala vam, ceo veš, živjeli ste kao pustinjak. Pa ko si ti, da divaš moj? Ne, udarite nju! Koga nju? Pa koga nju? Opa, izdaješ moj stan. To je moja drugarica Beka. Drugarica Beka? E, naučit ću vas ja kako se upada u tuđe postelje. Skide gaće! Ne. Skidajte gaće, obe! Nemojte nju, ima krajnike. Gde ima krajnike? Gde ima krajnike? Boli je grlo, otpustili su je, pa gde će nego kod mene? Gde će? Kod koje tebe, mamlaze, kod koje tebe, a gde si ti? Nisam ja mamlaz. Šta? Čistac, marš napolje. Ajde, marš napolje. Kako će se bolestnim grlom? Ma šta se mene tiče, grlo? Ko je tamo? To su Bekini roditelji. A? Bekini roditelji. Pravi roditelji, živi roditelji. Kupaju unuče. Šta rade? Unuče kupaju. Šta rade? Kupaju unuče od Bekine sestre, one što u Nemačkoj. Nemačko unuče? Kod mene nemačko unuče. Oprosti se, molim. Ništa samo. Ko je sam ja sreće?